Drag naš, eto, kao što smo bili rekli u Dupcu, dok smo ulazili pred tramvaj, linije 11, smjer Črnomerec, sad ćemo napraviti prezentaciju. Tako. E, imamo sad, što smo danas kupili, jedan rastvoreni kruh, jer moj direktor je bio gladan. Znači, evo vidite tu. Da. Za mališu smo kupili, već su počeli lili božićni stvari. Wow. Pa dajte da baš pred kamerom ne otvorim da vidimo čemu se radi. Lili božiće. Možda to poče po vabicu. Da. Čekaj, da budem malo Božić. Da prvo djeda Božić neka izvadim. Da ga prvo operim. Dobro. Da imam čemu se uopće radi. Četiri. Aj, ovo je jako sitno. Mini Santa. Nešto, ali ovo je prečitno, ovo ne smije. Ovo je premali još. Čokoladice ove su nije. Ovo je to. Ovo, da, ovo ne smije. Ovo je malo. Daj. Vem kaj je to uopće. Što se to bomboni. Kuglice, da. Dobro gađati. Vidim se. To mi gleda kao karamelizira. Da. Karamel šećer. Ovo baš mu smeće. Za keks. Uskod smo išli za malično kupit ovo. Ovdje se poladaju. U ljekarnu udezimo. Tri smo kupili, jedna je u pogonu, dvije su ovdje. Evo ti. Da. Tako je ostalo ostatko, pa ćemo podijeliti. Dva. Da. Kupili smo. Volim još ti, pik pljeskavice, već dugo nisam jao. Kod pik pljeskavica ima jedan veliki problem, puni su masti. Još jedan. Još jedan paket. Mislim da smo još jednu kesmu kupili. Evo moja supruga. Jesi sam nanjušila na ladu od 900? Da, ali to je predbožično, kao, to nam podravka. Poklanja nekakav. Poklanja gratis. Dakle, negdje sam vidjela da li u Konzumu, da li kilo. Ona kanta šta je čak 2 kile. Ne znam. A ko će to pojeli, Bog te to... Ne, to je 2 kile ti je za velike, za da. Velike ove, visu škole i takve stvari. Evo ga, još jedan kruh. Hoće papat? Još jedan kruh. Nemoj stepat prste u usta. Aha, ne možeš. Još smo kupili jednoga. Pa to nije dobro ovo. To je ovdje ok su unutra. To je valjda isto. To je valjda isto, evo da vidite. Samo je ovaj vjeren unutra. Jel, da. Tako. Kupili smo i jedan papir. A, otvoren je zato što je moje dragoj kapala klimica, pa smo ju morali obrisati odmah. I to je to. To smo kupili. E, sada. Dolazimo na velike stvari. Ovo ćemo maknuti. Dolazimo na velike stvari. Dolazimo na velike stvari. Znači,
Kupili smo... Da. Kupili smo... Za mališu, pošto je već ovaj dečko jako veliki, veliki. To prvi puta, tamper za broj 5. Znači 58 kila, od 11 kila do 16. Komada. Ha? 58 komada. Da. I kupili smo... Ima dečka, tu je curica. Pa dobro, sve jedno je, ali je isto. Tako je. Ovo je isto. Ako je, nek se zna gdje je gazda. Ovo, šta je ovo, ljudi dragi? Naš sin voli mes. I ne znam šta je, tata mu je kupio. I lopaticu, naravno. Dragi sine, dobrodošao u svijet čišćenja. Da. O, Ivane, daj se, opet si se sam. Nije me slučajno po meni. Mikro kep u kečap. Be. Be. Ivane, on ne maži se. Ja sam kupio jednu pasatu zato što smo kupili... Zato što smo kupili ono za jabuke, one mrvice, nešto tako, tako nešto. Tako, da. Papira bi druga daj. Ne. Ne. Ne, da metim ti papir tamo. Trebati. Da ja više. Dobro, Ivane, samo da rukice obrišemo. Kupili smo jedan ruk. Zaprljaš čokoladu. Evo. Nadamo se da nije neka baba bila živčana i prdila. Jel ono je bit ljud. Kako se smijemo? Kupili smo još jedan takav ruk. Mali mi sako. Jedan češnjak. Češnjak. I jedan... Ne, ne. Poli, evo ješćeš poli, sine, može? Ne. Ovo nam ne treba. Ne, dobro, nećeš poli. Hoćeš ovo? E, pa... Dobro, ne moraš sad bacati sve, pa ne, da ne pukaj. Ja si ti šta tu metala... Banane otraga još, su ostale. Dobro. Bananke. Hoće mali... Jedne banane smo... Probaj kravu glavicu u čokoladi. Milko. Da. On sad daje. Ovo nećemo čvapati. A nije. A ono kod kitala čokolade. I kupili smo... Ne su mu zapad. Kupili smo... Samo malo ljudi. Ja se ispričavam. Kada je aparat? Tak ja se tu mám fabriku, co rozpegnem. Jo, daj molit tě u kameru. A šta mi ještě? Kupili jsme jen kávu, aparát, to řekla moja supruga. Zašto? Zato je naše već otišao da vama šit. Kupili smo jedan kamer aparat, on će ići u drugom dijelu. Tu nećemo moći, moramo ovo sve raskrstiti. Pa ćemo ga mi probati prezentirati, malo vidjeti šta je kako. Nadam se da će vam to še jedan prezvolit. Tako da, moram reći, mislim, mišinu stavio.
ovo moramo sve popati, mjesto frižideri, tako sam išao, tiriri, evo sad ću imam prvi tjedan. Da. Ivan, pazi ruku, I tako.